sam ja se bio šišo prošli put, pa mislim ja dao sam neke rupe po glavi, ali to se nije moglo popraviti. Nora Hiža, hvala na donaciji. Kakav je Guardiol? Kako misliš kakav je Guardiol kao osoba? Guardiol je kao osoba jedan full lagan i opušten momak. Dobar lik, sprdnica, opušten, zajebancija. Kralj. Kralj, buraz.